Nije ovo je prethodni. Svakoj se to. Ovo je unapredio. Ovo je se svadio i utekao. Ovo je prvo koji Ja li idu? Ne. Gdje je Mateja? Nemoj da djeta ode tamo. Evo ovdje ona. Nešto nije u redu. Zlatko da Zlatka snimi. Kud je ošao? Zlatko, sad je ko Zlatko? Što snima? Zlatko! Ovaj, Ovo je, aha, zlaja. Viđaj da je ruže ko sve. Obukla se ko... Osmijeh jedan. Dobro, zlaja, gruba, njega se zahvati sa strane. modern mi je Zlatka, on mi je ovako veliki. Svi ćemo mi uhvat, ne boj se ti. On je ovako malo i Njega nije svoj čuvati. Budi lijep. lijep kao što nije. Pa jebi ga. Aj Bože ti pomozi mi. Dobro. A, dobro. To već ti nam to u redu. Svati su, moraju kod kuće sad zauzeti pola. U očekivanju svatova. Evo i dolaze. Vlado, vamo, Vlado. Odi vamo. Čekaj Bože. Odi jebe u sunce. Mateja, nemoj si ispitati. Dolazi jedan auto što nije u Svatoma. Što nije u Svatoma, nije auto. Nema, nek stane i on dok mi probjeli. Možda i on glumi neko kut. Ajde, otkač, ide otkač. Otkač. Zašto se čuli tu negdje? Nema na poteku, iste viče neću. Ajmo Zlatko. Mateja, kako se veseli? Mateja, šta mi skačete? Ajde, dvoje, vamo. Ajde, naput, nemojte tamo, naput, ajmo. Evo. Ovo će plaši. Ne, ovo ćemo malo. Zašto mi ovo da vas udari? Kakvi pijanac da udari? Ne, voze sporo. Stali spis tam. Pazi vas, nemoj da nas izdate, jebemo trunje. Ja ću visinu. Evo, dolaze, vidim ja. A doće. Filipe, gledaj, Filipe. Eto njih, kako mi kaže, da se ne cesti. Aj, ne bojte se, aj. Aj ti tam. Ne, oni... Aj sam, on kono ne kraj. Ne, zaustavio je neko već. Zaustavio je neko tu. Ajde, daj, na pene. Evo, zastavi. Ajde, tamo je.
Jesu ovo mlada i mladi? Zlatko, pio je to, Česti ti sam. će pustiti ovi neki. Gdje se baca? Gdje je kum? Sakrio se. Ko je kum? Nema, moraš Ko je kum? Ko je kum? Neko mi je snima srećno. Šta je? Kum se skupio nešto. Ne možemo dalje vas. Evo ga. Ništa. Zatvori to, zatvori to. Bili sve, Kume, daj bac nešto, evo ga ti. A je, nećete vi bombona, da mi ratimo. ajde kume nisu. A ne. Ajmo nešto, ajmo nešto. Buzmajte, buzmajte. Pustaj! Sve popijte malo. Oj, evo ga ti. Just balon! Priči, posti, Kuma jebno me, kuma! Kad me puča, misli kamen. Ovo je pokvario. Propušo me. Pa nemoj da bar jak stane.